Pa jeste činjenica da uslovi, bar vremenski, nisu baš na zavidnom nivou. To nam dosta otežava rad. Ali ekipa ima odličan pristup treninzima, odličan pristup celokupnim pripremama, fokusirana je, tako da ja sam lično zadovoljan svojim radom, a i zalaganjem cijele ekipe. Pa dobro, mislim, što se tiče polusezone, celokupno ja sam zadovoljan. Prvi smo na tabeli, nema razlog da ne budem nezadovoljan. Možda igra nije na nekom visokom nivou, ali radimo na tome. A što se tiče moje igre, moje pozicije, mislim, od beka do krila, pa onda je ta povreda me udaljila sa terena. Bilo je oscilacija, ali opet, ne smeta mi da igram niti beka, niti krilo. Mislim, ponovio sam to milion puta, ali što šef traže mene da igram gdje on misli da ću najviše da mu pružim, na toj sam poziciji. Pa ne mogu ništa sigurno da kažem, ali sada sam tu, fokusiran sam na Zvezdu samo i to je to. Desna u stranu.